Pa na dnevnom nivou to je između 200 i 300 na okrugu broj vakcinisanih trećom dozom i izveštavamo svakodnevno o tome. Činjenica da i među onima koji dobiju obaveštenje postoji dilema da li da prime treću dozu. Ono što je stručno metodološki dozvoljeno za prijem za treću dozu ili da prime istu, a mogu i neku drugu ukoliko žele. U toj celoj grupi vakcinisanih imamo i osobe koje su primile samo jednu dozu, prvu, na primer, dozu i nisu uspeli da prime drugu dozu iz nekog razloga. Ili su preležali, ili posle AstraZeneca nisu se javili po drugu dozu. Tako da ta grupa ljudi koja je vakcinisana samo jednom dozom, prvom, može po novom stručnom metodološkom koje je juče dostavljeno svim zavodima, mogu da otpočnu novu vakcinaciju ukoliko je prošlo 6 meseci od davanja te doze.